Zahvaljujemo se braći iz Poljske koji su nas podržali svih ovih meseci na barikadama na Kosovu i Metohiji, svetoj srpskoj zemlji. Nadamo se da će tako i ostati, da će naša slovenska braća ostati uz nas i da će nas uvek podržavati kao i do sada. Želimo da pozdravimo ovi ljudi ovde koji su svih ovih dana na barikadama. Poljski narod ima veliki pozdrav od njih.